Verujemo da bi na pitanje ko je u doba korone izgubio posao, mnogi podigli ruke u vis i rekli kako ih je pandemija naterala da pronađu neki drugi izvor prihoda. Međutim, podignutim rukama bila bi ruka Marije Ignjatović, koja je upravo u vreme pandemije pronašla novi izazov u kojem se, verujem, uspešno snašla. Upravo tako. A koji je to posao zamenila? I reći će nam naša Milana Krgić, jer je ona ovog jutra u Marijinom društvu. Milana, Teodora i ja smo načule da je Marija posao zamenila zanatom koji je karakterističan bio za naše bake, ali ne znamo koji, pa evo da čujemo sada koji je to zanat u pitanju. Da, ja ću da se nadovežem na priču da je mrtva trka kada je krenula korona, odnosno kada je u pitanju pandemija, koji poslovi su propatili više? Da li oni koji su iz oblasti turizma ili oni koji su, odnosno oni poslovi koji su vezani za organizaciju venčanja? Sad moja sagovornica bi se složila da su ovi drugi poslovi više propatili, zato što je ona nekako iz petnih žila pokušavala da ostane pri svom poslu dizajnerke venčanica, ali onda kada je shvatila da je to potpuno neizvodljivo zbog korone, onda se posvetila, verovali ili ne, pletenju i heklanju. I sad vi vidite da ja nosim jedan pulover na sebi, to je njenih ruku delo, a kako je ona uspela da se prebaci na taj posao i koliko je to bilo teško, to će nam reći ona lično. Marija Ignjatović je moja sagovorica. Marija, dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Hvala, hvala najlepše. Evo prvo da vas pitam, koji je to taj prelomni moment tačno kada vi kažete, e, ovo oko dizajniranja venčanica više ne funkcioniše, ja se prebacujem na neki drugi izvor prihoda i zbog čega je taj drugi posao baš pletenje? Pa evo, na primjer, mislim, definitivno pandemija jeste krivac za sve kao i za mnoge, mnoge stvari. Jednostavno sam videla da prosto dizajniranje venčanica moram da obustavim i negde taj prelomni moment jeste bio i finansijske prirode, prosto gde sam tražila neki način kako da premostim, misleći da će to uskoro da se završi. Nije da sam nešto sada specijalno i očekivala, bila sam u fazonu kao ajde čisto da pokušam, da vidim kako to ide, da li uopšte i mogu, pošto jednostavno nisam imala iskustva nikakva ni vezano za pletenje, nisam poznavala ni igle, ni vunicu, ništa. Apsolutno. Kako ste onda naučili? Potpuno. Neko pomagao? Da, mama. Mama je bila ta koja je onako učestvovala. Ja sam bila uporna, jer jednostavno kad sam se srela sa iglama i vunom, nekako sam se toliko zaljubila, ono, otvorio mi se novi svet gde sam opčinjena bila potpuno. Šta je bilo najteže kod tog pletenja? Evo, vi sad držite nešto i sad, da. Evo, da mi pokažete, da pokažem, kako, možda i uspem nešto. Jeste. Ajde, da vidim. Evo ovako, mislim, meni, na primjer, meni je bilo najteže samo da započnem to pletenje, odnosno na te prve niti na iglu nametnem. E, to je, na primjer, nekih prvih mjesec dana mama radila umjesto mene dok je nisam naučila. Dobro. Ajde, evo sada ovo jednostavniji deo, definitivno. Naprimjer, imaš ovdje ovu petlju. Dobro. I sada ideš, imaš ovaj bregić. Dobro. Ovdje, ideš ispod. Dobro. Ispod ove igle na kojoj Dobro. Su petlje. Na radnu iglu postavljaš petlju, provučeš, ponovo vratiš i samo pustiš. Ajde da ja to pokušam. Može. A za to vrijeme vi meni da kažete, evo sad, sve nekako vrijeme se priča o tome kako u ovoj modernoj eri, ovako na motom, je li tako? Ne, samo ovako. Ja, tako. Dobro, u ovoj modernoj eri nekako su izumrli ili prete da izumru stari zanati. Ali nekako mi dosta nalećemo na ljude koji se posvećuju starim zanatima. Mi možemo kažemo da je pletenje i heklenje stari zanat naših baka, jeste, je tako? Jeste, apsolutno jeste stari zanat. Kako vi gledate na to? Jel može da opstane u ovoj modernoj eri? Pa ja mislim da može. Potrebna je ljubav, potrebna je posvećenost. Tako? Bravo. Tako, sada možemo samo ovako vratimo kroz ovu rupu, petlju. Tako? Jeste. Dobro. I sad samo pustimo. E, sad wow, se malo igla dobro. Zapetljala, ali otprilike ali okay, jel tako? Je to da, ovo je uspešno. Evo, prepuštam mama dalje, da hoću da kapni. Da neću više evo, da, to mi je to, moram, nije lako, nimalo. Pa dobro, da. Mislim, da. Evo, sad to ključno pitanje, to što sam vas i pitala, da li sad taj stari zanat može da opstane u ovoj eri? Morali da se prilagođamo? Jeste, apsolutno, mislim da je potrebno da se prilagodimo novim
tehnologijama, jednostavno je to neminovno da bi komunicirali sa tržištem, da bi mi nastavili da stvaramo, jer, na primjer, meni najviše komuniciram preko Instagrama. Znači, društvene mreže pomažu. Dosta pomažu. Tako da, nekako mislim da je to jeste neki način da opstanemo. Ali može da se živi danas, da kažemo, od starog zanata. Da, kada se prilagodi toj modernoj eri. A šta su rekli ljudi na početku, odnosno vaši kupci? Pa bili su iznenađeni. Potpuno su bili iznenađeni. Mama, na primjer, prvo je bila iznenađena, jer sam ona bila skroz u dizajniranju i haljina i venčanice i celoj toj priče. Da kad sam rekla da želim da pokušam, ali negde Ja zaista cenim ručni rad, uvek sam i cenila i bila mi negde i želja da naučim u jednom momentu i da pokušam i eto prosto se nametnulo da je to bio taj moment u novembru prošle godine. I ovo ne bilo iznenađenje, kaže, ne bih nikada rekla, ali je bila oduševljena kako napredujem i koliko ja sam ono potpuno, mislim da je nekako ta ljubav i posvećenost najbitnije. A ljudi danas, jel imate više kupaca, verujem da imate više nego u početku. Jeste. I to je negde zahvaljujući društvenim mrežama ili ona reklama od usta do usta, što se kaže? Na početku je bila najviše ta reklama od usta do usta, to je bila neko moje okruženje. Koje su ljudi su prepoznali prosto. Mislim, ja sam, dok nisam ušla u to, nisam ni znala koliko su stvari zainteresovani za tako nešto. Jel jesu? Jesu, da, jeste. Da. Na moje oduševljenje i onako iznenađenje na samom početku i nekako to zaista je odmah krenulo, počelo, nastavilo i sve više i više i više. Na proleće smo radili prošle godine torbe, tako da imamo i to u ponudi i planiramo i dalje da razvijamo onako korak po korak. Pre nego što krenemo na te planove, mi da kažemo da vi ste krenuli sa šalovima, tako? Jeste, krenula sam sa šalovima. I koliko sada treba da se isplete jedan šal? Na samom početku meni je, na primjer, trebalo nekih nedelju dana za jedan šal, dok sam ja to učila, već kasnije je to bilo 4 dana, da bi eto danas uspela da ga ispletem i za jedan dan, konkretno taj mnogo brže, pošto je u pitanju malo deblja. I šta imate, šta još pletete osim šalova? Pored šalova, da, sada su puloveri tu, to je novi proizvod. Mnogo su topli. Da, jeste. Greju. I rekli ste da ste imali i torbice, ali tako? Yes, prilagođavate se godišnjem dobu. Yes. I to je bitno, ali tako? Yes. I da se osluškuje. Absolutno. Šta klijenti traže. E sad, rekli smo da negde treba, kada se, dok se nušto, samo treba dosta da se posvetimo i pletenju i heklenju. E sad, vi ste meni rekli da postoji razlika između pletenja i heklenja. Koja je to razlika ključna? U pletenju, na primjer, potrebne su dve igle za heklenje, konkretno torba je heklena. Na primjer, koristi se jedna igla, heklica. I u suštini najviše i to. Sa heklenjem nekako možemo da možda postignemo malo više tih ukrasa. Pletenje opet je potrebno više niti sa kojima baratamo, da kažem, a sa heklicom je uvek jedna nit sa kojom pravimo onako više ukrasa. Evo, Marija, za kraj ovog meni dajte, još jednom, dobro, sviđa mi se to. Evo, da nam kažete, da za kraj poručimo svim onima koji su ostali bez posla tokom korone. Da. Evo, što da im vi kažete, vi ste ostali bez posla tokom korone, posvetili ste se heklanju, odnosno pletenju, evo, što im vi poručujete svima njima koji možda još uvek nisu našli zamenu za posao? Što je bitno da ako, na primjer, su tražili, a ne mogu da još uvek da pronađu taj posao, šta je bitno? Upornost, verovatno, da? Ja, na primjer, iz svog iskustva mogu da kažem da je najbitnije nekako da zaronim, to je barem moj put nekako bio, da zaronim u sebe i da se preispitam šta je to što želim, šta je to još, možda još neki način gde ja mogu da se izrazim, pošto je meni jako bitno da se kreativno izražavam, prosto da stvaram. I ovo je samo isto je samo, kako da kažem, isto je dizajniranje, samo je dobilo neku novu formu. Znači, tako da definitivno može da se pronađe način. Može, da, samo da kad se neko želi, malo preispita sebe, kako... I nije kraj i nije bauk ukoliko ostanemo bez posla tokom korone. Pa dobro, nije. Malo jeste, ali dok se ne nađe drugi posao. Marija, hvala vam puno. Ja ću ostati malo još da se uhodam, pošto baš nešto mi ovo ne ide, nije ni malo lako. Eto, dragi gledalci, ukoliko ste i vi ostali
bez posla tokom korone. Mnogi, nažalost, jesu. Evo, nadamo se da smo vam u ovom uključenju dali jedan dobar primer i kako možete da pronađete neki posao drugi. Evo, pletenje i heklanje, ukoliko se posvetite tome, baš može da daje dobre rezultate i da, na primjer, to bude taj posao kojim ćete zameniti taj koji ste izgubili. Teodore, ukoliko kojim slučajem korona pripreti više i novinarstvu, ja planiram da se posvetim pletenju i heklanju. Možda Marija, ne znam za vas gde, možda Marija može da otvori neku školicu. Da, tako, može. Ne znam, Teodore, šta vi kažete? Pa da krenemo kolektivno. Ja bih vrlo rado, pogotovo sada kada sam videla kako izgledaju šalovi i torbice koje mogu da se urade, jeli, u kućnoj radinosti uz, verujem, veliki trud i mnogo vežbe, zašto da se ne okušamo i u tome? Da se vratimo onim tradicionalnim zanatima koje su naše bake tako lepo radile i opuštale se uz tako to. Tako je, da. Tako je, da.